Neviđena drama digla je skoro celu Tursku na noge kada se i pojavila vest da sila Turkoglu je zahtevala da se hitno prekine ugovor jer ne želi da bude u trećoj sezoni. Čak se spekuliše o tome da je tražila i zamenu, da snima se i posljednja epizoda serije Emanet koja treba da bude i snimljena 15. maja. Ova vest digla je mnoge na noge, međutim Seherse, to jest Sila Turkoglu, još uvijek nije oglasila da demantuje ove stvari, s obzirom da ona već davno potpisala ugovor za treću sezonu, mnogi se pitaju kako će uspjeti da se izvuče iz svega toga. Halil Ibrahim Ceyhan, govore neki, je zapretio također produkciji da ukoliko Sila ode iz serije, ide i on, i to ujedno znači i kraj serije, jer serija možda bi na klimavim nogama mogla da podnese gubitak i jedne glavne zvezde, ali dve sigurno ne. Da li su ove priče tačne, ostaće nam da saznamo. Ukoliko Sila Turkoglu i ode iz serije, to će biti zaista neverovatan gubitak za seriju Emanet i više verovatno neće biti toliko popularna. Ali držimo fige i nadamo se da Sila Turkoglu nigde neće otići.